Nikada nije bilo tenzije kada su ovo nedeljne nominacije u pitanju. Publika i ukućeni su doneli konačan sud o tome ko ide u izolaciju. Ivana Šopić je saopštila ko je nominovan od strane odabranih ukućana kao i od naroda. Takmičari će se sutra uveče boriti za opstanak, a sada je jasno ko nema tako veliku podršku u spoljnom svetu. Odabrani su izabrali Anđelu Šparavalo koja će se boriti sa Lakićem, rekla je Ivana. Sada ćemo vidjeti ko ima najmanje glasova od publike. Luka, možeš da ustaneš, zatim Tamara TikTok. Neko od vas dvoje će ići. Tamara, jel ti se ide kući? Ide mi se, nedostaje mi majka, rekla je Tamara. Igricu će zaigrati Tamara, ti si izglasana od publike, rekla je Ivana.